pozovemo Nišlije i sve one koji nas gledaju u drugim mestima, a imaju neku pravnu nedoumicu. 415-0703 je broj u studiju Zone Plus. Imamo nekih 15 minuta na raspolaganju. Slobodno se javljajte, pitajte. Slušamo direktno odgovor od pravnog savjetnika ovde koji je sa nama. Igore, ove nedelje nekako obično sumiramo na kraju nedelje na šta se to građani najčešće žale. Da li je to ono standardno, ali pre nego što čujemo odgovor, ajmo odmah da vas uključimo. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. U programu ste. Svako dobro. Hvala lepo. Da se vrati dobro. Dobrim ljudima. I dobrim ljudima i humanim ljudima. Da. Ja imam, nevezano, ne znam ko je vaš gost, trenutno sam ustala sada, ja sam dijabetičar težak. Skoro sam dobila nagradu preko vaše televizije u vezi dijabetesa. Možda se sećate. A imam jedno pitanje, jedno saznanje. Da. Znam da vi nemate čarobni štapić, Žiko, ali sve se može postići. Dobila sam informaciju da iz gradske kuće godišnje 2 puta daju siromašnom stanovništvu novac. Ja sam stanovnik opštine Pantelej. Obratila sam se njima za pitanje. A čula sam da opština Palilula, koja je siromašna opština, daje svojim sugrađanima, kako da kažem, socijalno ugroženim, po 11.000 su dali. Ja sam bila u svojoj opštini i pitala i saznala da su ovde ljudi dobili po 20.000. Verujte, ovo je strašno radi u ovom Nišu našem. Želela bi da ispitate da li stvarno to postoji, da se daje kome hoće ili on kome treba. Ono prvo kome hoće, to zaista bilo bi neodgovorno da kažemo nije. Ne bi trebalo tako da bude, ali ja se ne bi usudio da garantujem da to nije tako. Ono kako treba, draga moja, to je... Znači, ne postoji ono iz gradskih kuće 2 puta godišnje siromašnim ljudima, već čitava priča ide preko Centra za socijalni rad, ali i preko gradskih opština, to ste lepo rekli, jednokratne novčane pomoći. Ono kako bi ja mogo da vas uputim sa ovog mesta, onako kako znam i zašto se borimo i Tanja i ja i naša kuća, to je 100% legalnim tokovima, legalnim putem i onako kako zakon nalaže. Adresa je Centar za socijalni rad, podnosite zahtev, bit će vam potrebna neka dokumentacija, s obzirom na činjenicu da ste u nezavidnom finansijskom položaju i da bolujete od te teške i neizlečive bolesti, verujem da će biti razumevanje i da ćete na toj listi proći. Dakle, Centar za socijalni rad i gradska opština Pantelej, znam da i sve opštine imaju neki fond koji se tiče jednokratne novčane pomoći. Da li ima sada decembra meseca para u tom fondu ili nema, ali svakako podnesite jedan zahtev, jednu molbu, neko iz komšiluka, ko zna, neko dete, sin, kćer, unuk, sastavit će vam to i ne treba velika filozofija se sastavi, niti veliko znanje, niti nauka se sastavi ta molba. Mi smo predali. Jeste, dobro. Mi smo predali papire sve i oni to rekli su nam da to ide preko centra. Međutim, to sve ode tamo i ode u ćošak. U ćošak, verujte, ode. Ajmo da ne ode u ćošak. Evo ovako, ostavite nam vaše ime i prezime, pa ćemo mi da se čujemo sa Zoranom Jovićem iz Centra za socijalni rad i sa njegovim saradnicima, pa ćemo da vidimo gde je vaša prijava, da li postoji ta prijava vaša u Centru za socijalni rad ili se negde zaturili i otišli u ćošak, ko što kažete. Dakle, mom kolegi Ivanu ostavite ime i prezime, neku identifikaciju, pa ćemo da proverimo u Centru za socijalni rad da li postoji vaša prijava za jednokratnu novčanu pomoć ili ne i kako stoje stvari. Hvala vam puno što ste zvali. Zahvaljujemo. Mislim da možemo nešto napravimo po tom pitanju. Tu smo da pomognemo koliko god je to moguće. Javite nam se 415-0703 je broj u studiju Zone Plus. Vraćamo se Igoru Milosavljeviću i pravnom centru. Ukoliko imate nedoumice, izvolite i tu ste dobrodošli. Igore, šta smo ove nedelje imali, odnosno vi, šta ste imali i zbog čega su se građani žalili vama?
Pa najčešće u suštini ono što je i obeležilo, kako ste na početku rekli, rezimira se kada se dođe do kraja kalendarske godine. To su bili problemi koji su naši sugrađani nažalost imali sa komunalnim preduzećima, gde generalno u najvećem delu slučajeva posledica njihove neažurnosti u plaćanju nije bila neodgovornost, nego je bilo nažalost loše materijalno stanje. Bili su opet, nažalost, problemi u porodici i nasilju u porodici i razvodi. To je ono što je bilo dominantno ove godine. Takođe, u jednom periodu je bilo poprilično ljudi koji su se javljali zbog toga što se najavio zakon, odnosno usvajanje zakona o zakonjenju objekata, koji su imali i ove nedelje su bili naši sugrađani koji su imali problema sa tim da je plac kupljen pre više desetina godina, da u to vreme nije bio prenet, naravno da im sad traže dokaz o vlasništvu zemljišta na kome je podignut objekat i kako rešiti upravo taj problem, kako da dođu u situaciju da mogu da ispune sve uslove i da taj objekat bude ozakonjen, kako već sada to funkcioniše, a ne legalizovan, da kasnije njihovi, naravno, potomci ne bi imali problema. Da, nekako se sada o tome najviše priča, upravo to ozakonjenje, dugo se čekalo više od mesec dana da se samo otvori poseban žiro račun gde bi se uplaćivale takse koje je potrebno uplatiti i sad je to završeno, 18. decembra je otvoren taj račun i već polako kreće da se zakon primenjuje. Sada najavljeno je da će od sledeće nedelje krenuti i građevinski inspektori svuda po gradovima i opštinama i prosto zapisivati kuće koje nisu ni pokrenule čak proces i to je onako, zvuči nekako strašno. Sad, kako reagovati, Igore, u toj situaciji? Inspektor će doći, dobar dan, gde su vam dokumenta, nemate, šta raditi u toj situaciji? To je nešto kao kad čujemo da izvršitelj ide ili tako nešto. Što se toga tiče, verujte, meni isto tako strašno zvuči da su ljudi i u prvom i u drugom navratu legalizacije pre više godina podnosili zahteve koji još uvijek nisu rešeni. I tada su plaćali mnogo veće iznose, ne samo za takse, nego je tada plaćano i sve ono što ima sada da se plati, odnosno da se izvodi geodeti, da se izvrše merenja, da se prave planovi kopija, odnosno, oprostite, da se prave planovi i sve ostalo što im je zaista veliki izdatke pričinjavalo, a pogotovo samo taksa koja je bila izuzetno visoka, do danas nije odrađeno u većini slučajeva rešenja o legalizaciji. I ljudi dolaze upravo sa tim problemom. Čak neki su dolazili ljudi sa pitanjem da li sada da podnesu novi zakon za ozakonjenje objekta, zato što im još ne stiže rešenje o legalizaciji. Pa misle da je, kao što je gospođa zatureno, da se negde zaturilo pa da pokrenu ljudi nov postupak umesto da očekuju da se okonča stanje. Tako da u tim situacijama prvo postoji rok i zaista svako ko ima objekat koji je izgrađen bez građevinske dozvole, bi trebalo da pokrene u ovom postupku, da iskoristi priliku i da pokrene postupak za ozakonjenje te nepokretnosti. Kako upravo ne bi došao u problem da sutra dan nije stvar samo da li će inspektori da zapišu objekat. Pitanje je i šta će sutra raditi sa njim. Tako je, jer u ministarstvu su vrlo izričiti da će sve biti rušeno što nema dozvolu, tako tvrde, tako upozoravaju. U svakom slučaju, kada dođe inspektor i popiše sad to, vrlo je neprijatno, ljudi reaguju na razne načine, to je njegova obaveza i dužni smo, jel tako, da pokažemo šta je potrebno dokumentacije. I ne treba da nas plaši, to je takođe. Ne, nikako, nema razloga i kad izvršitelji dođu za strah, mislim, To već ne znam, izvršitelji, da li može bez straha, Igor? Ne, oni, ljudi, ja to razumem, zabrinuti su, takvi slučajevi ima, nažalost, barem 10 do 15 svake nedelje koji dođu u pravni centar zato što su im se izvršitelji najavili ili su već bili. Međutim, oni ljudi izvrše popis i plenidbu stvari. Naravno da postoji i tada mogućnost da se na drugačiji način namire obaveze zbog kojih su oni i došli i kod izvršnog dužnika i da izvršni dužnik ili isplati ili da sklopi neki ugovor sa onim koji je izvršni poverilac, da krene da mu isplaćuje obaveze, kako, iako stoji markica na stolu, što je vrlo ružno i neprijatno svakome, ona sutra može da bude skinuta.
još to nije iznet. Ali ono što me zanima, zaista, dođeš kod sirotinje i sad će da pleniš stvari. Šta to vredi? Prava vrednost tih stvari je minimalna. Jedan sto star 10 godina, ja ne verujem da košta 1000 dinara. Stolica 200-300 dinara, televizor, onaj težak po 15 kg, koliko to košta? Hajde uzmi mu sve to, pa ne možeš da nakrpiš par desetina hiljada dinara. Sve da mu uzmeš iz kuće, dušu jedino da mu uzmeš. Ne znam, gde završavaju te stvari? Ko to kupuje? Niko. Gde? Niko. Zaplenili čoveku, mislim, ne znam, jako negativan stav imam po tom pitanju, kao i većina naših ljudi. Ne vidim da je to rešenje. Pleniti čoveku stare stvari koje mu znače život, da bi ispoštovali zakon. Ne znam, baš ne razumem to, nikako. Da, sa one ljudske strane. Sa ljudske strane, da. Tu stranu i gledamo danas. Kod nas je bilo pomena još pre nego što je napravljen nacrt sadašnjeg zakona o izvršenju, odnosno koji bi trebalo da se usvoji o izvršenju i obezbeđenju, kako bi trebalo da bude i što se tiče fizičkih lica koje dođu pred bankrot, kako bi to trebalo da se reguliše. Sada se daje predlog za jedan zakon koji opet će u suštini u najvećem broju slučajeva da ljudi koji su dužnici komunalnim preduzećima budu na udaru, a neće biti, niti se ikako rešava ono pitanje šta je sa svim tim ljudima koji su u najvećem delu, oni pričam po iskustvima Pravnog centra Niš, dužnici komunalnim preduzećima, a njima njihove firme u kojima su nekada radili ili preduzeća duguju mnogo veće iznose novca, kako za poreze i doprinose, što je ogroman problem, tako i za zarade. Što se zarada tiče, ti ljudi su toliko skromni. Verujte, zato kažem, tragično je što većina onih koji nisu plaćali struju, koji nisu plaćali grejanje, nisu bahati ljudi koji su rekli, neću da im plaćam, nego su ljudi koji su rekli, ja hoću, ali nemam od čega. I zaista hoće, ali nemaju od čega. Oni radili su bez plate, ostali su bez posla, ništa im nije plaćeno, staž im nije podmiren. Kaže, nema veze, kako sam živao bez tih para na kontu zarade, živeću i sada. Ne treba da mi daju. Bez obzira kolika je cifra zbirna plus kamata na današnji dan. Kaže, samo nek mi poveže staž da mogu da imam normalnu penziju. Da. Jasno. I dođeš sad i onda, zato što nije, pleničeš mu stvari. Ne vidim poentu, zapleniš mu stare stvari koje ne možda prodaš, mu težak život, mu teret na vratu, ga osakati još uvek, ne dobija niko iz čitave priče. Te stare stvari naravno ne možda se prodaju, pretpostavljam, Igore. Može se prodati samo ono ko neko hoće da kupi, inače ovako nekom da prodaju mogu da se zaplene. A gde se inače odnose te stvari? Da li to znaš možda? Neko skladište ili ne, one ostaju u kući po licitaciji, tako je, s tim što se zalepi markice kako bi i zabranilo otuđenje. Znači, postoji popis i sve ono što je popisano da više ne sme da se otuđe. To je već novi moment, nisam znao da stoji markica, ali ostaju u kući. Evo, da je dobro. Hajmo da čujemo pitanje. Dobro jutro, izvolite. Alo. Dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro. Htio bih da postavim pitanje. Kažite. Nekadašnji radnik Ogrev Investa. 96. 97. Tužio sam zbog neplaćanja lični dohodak i ovo ostalo. Presuda izlazi 1.400.000. 2010. presuda je stigla pravosnažna sa opštinskog, drugostepenog i apelacijnog na taj iznos od 1.400.000. Međutim, te pare dan danas nisu došle do moje ruke. Dugovanje za đubre, objedinjenu naplatu za struju dolaze i popisuju. Šta u tom slučaju Privredni sud ne radi da bi se taj Ogrev Invest prodao, da bi ja došao do te... Ne ja, nego mnogi moji kolege već su umrli. Meni fale još 10, 15, 20 godina da bi ja umro, da bi deca to na nasledstvo dobila. Šta u tom slučaju ja ostavljam dugove porodici, a neko meni duguje. Tačno tako. Hvala vam puno. Da, to je ona priča. To je priča i to je priča da je u Nišu, ja se izvinjavam ako ću da pogrešim, čini mi se proletos, da je formirana radna grupa koja je upravo trebala da vidi šta će biti i na koji način će se isplatiti i ko će na kraju krajeva da preuzme obaveze
koje su sada naravno na teretu tih preduzeća koje su stečili ili su već likvidirana, a odnose se na poreze i doprinose zaposlenih i odnose se na njihove zarade, prvenstveno poreze i doprinose. Ako, opet lepo se sećam, bilo je tada početkom proleća ili tokom proleća jedan sastanak kad je radna grupa formirana i tokom leta valjda još jedan i na tome se završilo. Tačno tako. Dugovi su ostali, gospodin nije dobio novac iako ima presudu, a s druge strane preduzeća potražuju svoje. I šta je to sad, začarani krug? Ja dugujem tebi, ti duguješ meni i ko će kome da naplati tu? Pa naplatit će komunalno preduzeće sigurno. A nažalost, ono što se dešava, svaka pravna radnja koja se preuzima u cilju zaštite potraživanja, pričam kad se podnosi prvo tužbe i ostalo, za sve se plaćaju neke takse i neki izdaci. Ljudi dobiju presude i dobili su presude koji su, nažalost, mrtvo slovo na papiru, zato što dužnik nema ništa. Ajde da čujemo i vas. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas pažljivo. Halo, pa evo da pitam baš u vezi, da nastavim to što ste vi počeli sada. Recimo sada objedinjena naplata, znači medijana, izbacivanje smeća i sve, nude ponovo, bili su kod vas goste, znači nude potpisivanje ugovora i sklapanje ugovora za reprogram tih dugovanja. Dugovanja koja su zastarela. Kako sada jedna, znači državna firma tera, praktično prisiljava građane da potpisuju ugovore koji su protivzakoniti, to su zastarela dugovanja, zastarela potraživanja. To je distribucija, to isto radi vodovod. I šta sad vi nama savjetujete kako mi da to izbegnemo? I kako mi sa njima da se nosimo? Oni kažu jeste, to je protiv, ugovori su, odnosno dugovanja su zastarela, ali mi... Vi ste ih priznali pre toliko i toliko, samim tim potpisivanjem priznali ste ih itd. To je obrazloženje sad uvijek. Još nešto bih pitala, ja nisam pravnik, ali sam gledala i nešto, znači, postoji rušivost ugovora, znači gde možete ugovor da poništite, jer za ugovor svaki treba saglasnost dve strane, znači ovde postoji samo saglasnost jedne strane, druga je praktično prisiljena, jer kad oni dođu i kažu mi ćemo da raskopamo ulicu pa ćete platiti još 100.000 dinara troškove raskopavanja i slično, kako mi to možemo da izbegnemo? Znači nas niko ne štiti. Ko je dužan, da li uopšte neko postoji, recimo zaštitnik građana, ko može da se oglasi da kaže tim državnim firmama vi kršite zakon, prisiljavate ljude da priznaju dugovanja koja su zastarala. Mislim, ne znam da li shvaćate, mi smo bespomoćni praktično. A evo, s druge strane, nama isto duguju država, znači za te neisplaćene plate i odgovor na sve to je samo da nema para. A mi kad nemamo para, niko to jednostavno ne upravdava. Kakva je nepravda, potpuno ste u pravu. Tačno tako. Hvala vam puno. Igore, šta može da se uradi? Prvo što se tiče, izvinjavam se, ovo što je gospođa pomenula, to je bilo isto tokom godine vrlo često pitanje od strane naših sugrađana postavljeno u pravnom centru, to je kako raskinuti ugovor koji su, ili sporazum koji je već potpisan i da su to uradili zato što su bili prisiljeni. Prvo što se tiče ovoga što je gospođa pomenula, naš zakon definiše šta znači prisila, šta znači prinuda, šta znači pretnja. Tako da ne bi moglo da se stavi u tu kategoriju. Drugo je da se stavi u kategoriju, oni su već nešto pokrenuli i samom jednom uplatom faktički priznali kompletan dug. Došli bi u situaciju da kažu, ok, raskinite ga, sad vam je sve dospalo na naplatu. Umesto da bude na 20 meseci, bit će na narednih 20 dana. Da li to piše u tom ugovoru? Problem je veliki i taj što zaista ja molim i ovom prilikom, a i uvek molim ljudi, kada odu na potpisivanje ugovora, da uzmu fotokopiju, primjerak onoga što treba potpisati, pa onda da se vidimo i da pročitamo šta je konkretno njima napisano i šta je konkretno na što oni treba da priznaju i da li je to zaista ono što treba da priznaju. Da, to je dakle samo pravna konsultacija. Jednostavno, naravno, oni kada ljudi odu, da li je to u pitanju objedinjenja naplata, da li je u pitanju bilo koje komunalno drugo preduzeće, oni ljudi imaju pravo da kažu dajte mi predlog ugovora, hoću da odem kući, da se posvetujem sa porodicom, ipak to se tiče i njih, hoću da se posvetujem sa nekim pravnikom, advokatom, pravnim centrom, ništa sa kim god. I da razmislim da pre noći, pa onda da vidim da li ću ja moći te obaveze da ispunim ili neću.
Ljudi kada uđu u te obaveze, sutra dan imaju mnogo veće probleme od onih problema koje su imali, pričam o konkretnom preduzeću pre zaključenja ugovora. Jasno. Ali opet se vraćamo sada na onu priču o zastarelosti dugova. Šta smo tu rekli? Jel ti dugovi zastarevaju? Preduzeća tvrde da dugovi ne zastarevaju zato što oni tuže umeđu vremenu, baš zato da ne bi zastareli. Kažu, to je bila praksa od ranije, sada nije. I ponovo su najavili od januara, evo konkretno iz objedinjene naplate pre neki dan, da će u januaru stići tužbe na adrese građana koji nisu plaćali. Dakle, da li je to način da oni u stvari čuvaju te dugove da ne zastare? Ne. Dugovi zastarevaju za godinu dana za komunalna preduzeća. Ukoliko ne stigne nikakvo obaveštenje, ali ako stigne posle par meseci i ako se pokrene postupak, da li tada zastarevaju? Ne samo obaveštenje, pokretanje postupka je ključno, zato što ona pravna radnja koja je preuzeta u cilju zaštite potraživanja, u ovom smislu pokretanje postupka jeste ona koja zaustavlja zastarelost. To je to. Ajmo čujemo još jedno pitanje, imamo vremena. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas. Pozdrav vašoj televiziji, pre svega. Hvala. Hvala. Trebao bih samo nešto da kažem u vezi rada tog pravnog centra. Kažite. Ja sam prošlog ponedeljka se čuo sa gospodinom Igorom, imao sam neki problem. On mi je rekao da cele nedelje neće biti u Nišu, biće negde van Niša, traže neke prostorije, kancelarije za rad. A sticam okolnosti, ja sam ga te cele nedelje viđao u gradu. I čak i u petak 18. decembra bio isto kod vas gost. A rekao mi je da neće da bude tu. Mislim, to nije lepo, nije pošteno. Ajmo da dogovorimo sada susret istog časa, Igore. Ne samo da odgovorim. Taj problem koji sam imao, ja sam ga rešio. Ajmo. A rešili ste problem? Rešili ste, dobro. Igore, jesmo rešili pitanje prostorije? Prostorija i ne samo prostorija, nego verujte koliko god to da zvuči lako, vrlo je teško naći prostorije i naći ono što je nužno uz to, a to je način finansiranja kako opet ići volonterski raditi i dogovarati se. Ja sam imao svakog dana rezervisan termin i svakog dana sam bio ili van Niša ili su ti ljudi igrom slučaja dolazili u Niš kako bismo mogli da nešto uradimo i da ljudima koji žive u Aleksincu, koji žive mimo Niša, u Prokuplju, u Vranju, u Leskovcu da pomognemo. A dobro, a kako ćemo da rešimo? Evo sad čovek kaže, viđe vas u gradu, viđe vas sa tim ljudima, ali ne možeš da radiš, Igore, popodne. Ima nekog vrlo kratko samo ko će da kaže, evo, to je to mesto, ustupam pravnom centru, budući da radite volonterski, da odvajate deo svog slobodnog vremena. Postoje takvi Trenutno još uvek nismo ni sa kim mogli konkretno da se dogovorimo. Ima onih koji jesu zainteresovani, što mi je vrlo drago, ali niko nije mogo da, jer kad pričamo o tome, verujte, to je obaveza kao gospodin što se s pravom javio, ja se njemu zaista izvinjavam, revoltiran zašto nismo mogli da se imamo prošle nedelje. Meni je slavim Svetog Nikolu u subotu bila slava. U nedelju nisam radio. Dobro, to smo Cijele nedelje po 20 ljudi dolazi. Ma da, a i nije to mesto, nije mesto da sedate u nekom kafiću, da pijete kafu i ta kafa košta, pa je to onda skuplje ispade, nego... Da, i sa hrpom papira i dokumentacija. I sa hrpom papira ne ide u kafić, treba kancelarija. Dakle, mora da se prvo to nekako reši. Ajmo da to reši. Jedno mesto, pa makar i na 2 sata, 2 sata, ali znate, tu smo i to je naša obaveza. I daje neku ozbiljnost, neki zatvoren prostor, ne? Dobro jutro. Dobro jutro. U programu ste. Dobro jutro. Da se čujemo, izvolite. Htela bi da pitam gosta nešto. Kažite. Imam problema, pre 35 godine smo dali put komšitu familiji preko moje njive i ja izlazim na taj putu. Međutim, dat je put na 3 metara, oni sada su tamo na njihovom ugovoru napisali traže 4 metra. Prepisali su olovkom preko 3 metra i još 4. Bili smo na sudu. Traže sad da im dam 4 metra, a to 35 godine prolaze po taj put, sad im je tresan, traže 4 metra. Da li sam u pravu da im ne dam ili da im dam? Kad je to bilo 88. godine, dato je na 3 metra. A vi ste ustupili zemlju njima, je li tako? Molim. Jeste dobili vi novac za tu zemlju koju ste im ustupili? Pa dobili smo zamenu metar za metar. Međutim, Čale je bio živ
Čale je bio živ 4 godine, 91. je preminuo. Kad su nije imali pravo na tija 4 metra, zašto nisu tražili od njega? 91. je umro, evo do sada oni sad tek traže da im dam 4 metra, a studija je rekao da je to, pošto nije preko trojke, napisan udaren pečat da bude na 4. Samo je prepravljeno i tako stoji. To nije lepo. Da mene pitate da savjetujem kako bih vas savjetovao, ja bih rekao sastanite se sa komšijom bez obzira na sve začkoljice, ako je u interesu i komšiji i vas, lepše da put bude širi. Ako vama taj 1 metar ne znači mnogo, napravite to, dobit ćete kompenzaciju za taj 1 metar, da zakupate te ratne sekire. To jako lepo zvuči kad vam Žika savjetuje, ali u praksi vrlo dobro znam da to nije tako. Igore, da čujemo predlog i savjet, ja sam u potpunosti razumeo priču. Bez moga pitanja su me tužili. Kad je... su me tužili i sad smo na sudu. Da li imam pravo posle 35 godine da traže po... onda će vi da tužite, je li tako? Hvala vam. Nažalost, evo već je došlo do tužbe, vi ste apsolutno pravo. Najbolje što mogu ljudi da urade to je da se poravnaju i da ne dođe do suda, ili ako su već došli do suda da se onda poravnaju, kako bi sprečili i troškove finansijske i živaca i vremena svog. U ovom slučaju ja bih zamolio gospođu, kad je već podneta tužba, da dođe do Pravnog centra Niš i da iskoristimo priliku i prethodno se čujemo telefonom, da dođe do Pravnog centra Niš, da pogledamo sve to što su oni stavili kao prilog tužbi i da vidimo da li može da se pomogne, naravno, u tom sporu. A da li postoji mogućnost da dokaže da je to falsifikat, da je olovkom prepravljeno, kako kaže, 3x4 i overeno? Pa moramo da pogledamo papire da bismo zaista... Ukoliko bi se dokazalo, to je krivično delo, falsifikanje. Tako je, ako postoje indicije da je izvršeno krivično delo, može se podneti krivična prijava ovde u tužilaštvu našem Osnovnog suda u Nišu i da oni pokrenu postupak. Ukoliko tvrde da postoje elementi, podići će optužni akt, odnosno optužnicu, i kasnije će procesuirati to. Neka normalna klima, naravno, rekli bismo 4 metra neka bude, dozvolite komši, nađite zajednički jezik, kompenzujte sve to, da ulica bude šira, da se vozila lepo mimo ilaze, ali kad ovako stvar zaglavi na sudu, kada pljušte tužbe i sa jedne i sa druge strane, onda se teško dolazi do tako lakog rešenja kako ja predlažem. Jasno. Igore, to je bilo to, još jednom 060, kako za kraj? 060 14 111 80 svakog radnog dana od 17 sati pa nadalje, subotom i nedeljom od 9 ujutru pa do kraja dana. Tako, hvala puno na pravnim savjetima. Mi se vidimo sledeće godine, pošto više nemamo petaka u decembru 2015. I svakako sve najbolje, bit će prilike još da pomažemo građanima, to jest vi da im pomažete, mi da posredujemo, ali valjda neće biti toliko pravnih problema. A ja se iskreno nadam da neće i da će mnogo bolje biti ono što ove godine je zaista izazivalo probleme kod naših sugrađana, da će mnogo manje tih vrsta imati, makar što se tiče nasilja u porodici, što se tiče razvoda, jer to je ono na što ljudi mogu da utiču. Nažalost, na potraživanje i naplatu potraživanja teško da može pojedinac da bilo kako utiče za ta preduzeća koji su sad u stečaju ili su zatvoreni. Da. Hvala još jednom. I nastavljamo dalje, dakle pričamo o tome kako je stanje na putevima zbog praznika, jako su duga čekanja i na graničnim prelazima, na Batrovcima, na prelazu sa Hrvatskom juče se čekalo i po nekoliko sati, s Mađarskom takođe ima čekanja i magla ova ujutru ume da oteža jako saobraćaj i potrebna je veća opreznost. Više o svemu tome u izveštaju Automoto Saveza Srbije.